I opti od, a nek zes samo kad se okrenu ovako. Što si tuži? Tada si igra istina, tako? Igra laži. Igra laži, istina laži. Da se lažem. E tako veš, istina laži. Pa jes, ti igra laži. Mm-hmm. Ono što niko nikad ti teš. To se zove istina laži. Ko je bio tu? Šedro. Zabavljaju za danas. Pozdrav za mog plastičara, Igora Ajkovića. Što si tuži? Čara si igra istina, tako? Igra laži. Igra laži. Istina laži. Da se lažem. E tako veš, istina laži. Pa jes, ti igra laži. Mm-hmm. Ono što niko nikad ti teš. To se zove istina laži.